И pozdrav svim i dobrodošli u moj novi video. Danas igramo zubu. Otvorit ćemo ove kutije. Prvo da pokupimo ove nagrade. Evo. Ovo je to. Idemo sad kod bika da uzmemo ovu nagradu. Super. Idemo u shop. Evo, preskoču. A, free sam dobio nešto. Hoću se da skupljam ove kartice, da kupimo neke dobre častove, ostavite na 10 lajkova. Ovo dobro pomogao, ali nemam ja tih para. Uzet ćemo iz Trophy Roada. Dobili smo item. Jednog baka. Što nam dobijemo. I još jedan item. Opa. Evo uzet ćemo i ovo. Evo upgradeli smo ovu pumparicu. Ne možemo... Evo pravimo flip. Šta je ovo? Spada nešto kao baš cool, čakaj. Evo. Vidimo šta radi ta neka boca. Evo, otvorit ćemo ovo. Kutija. Okej. I šta ćemo dobijemo? Još jedan item. Nitro ball. Kako smo mi samo itema dobili danas. Vidim koliko košta 127, nemam tih para. Kolekta ćemo ovih 10. Vidimo šta je ovo. Znam, to je nešto specijalno. Upgradit ćemo Brusa. Na level 6. Čekaj, možda nešto možemo da uradimo. Bak, ne može ništa. Nema veze. Dobili smo neke dobre iteme, tako da... Uzet ću vrlo sad isprobalo onako kao, ne znam šta je to, neka vakcina, neka igla. Ne znam šta to radi uopšte. Sad ćemo mi sve to da vidimo. Kako pre mene... Bežim. Zlatni. Bilo bi lepo dugo nešto njega. Opa, uzeli smo ovu bombu. Šteta. Ne znam tačno šta ono radi, mislim. Sad ćemo da vidimo. Ajde, uzet ćemo jedan free game.
dodali smo ovaj dosta na reklamu. Nabrali smo jedan gem. Vidim šta radi ovo. Šta radi? Ne tu. Kao da bimo health. Ništa specijalno. Dobro. Ajmo još jednom da probamo. Vidimo kako će to da izgleda. Ujega ovo gore nešto strče po mapi. Dobili smo pumparicu, još jedan heal. Ubili smo i njega. Ovo je kenguri. Ovo ima lepu bombu. Zato ne mogu da mu priđu. Pešta. Ajoj, ništa mi nastaje. Ajoj, ja ne znam stvarno gdje ovo. Kao nešto ulazi u vatru. Još misli. Beži iz vatrice. Opa. No niko neće. Moj izgoreć ne može da preživi. To. Mislim, nema šanse da. To je to pobjeg. Okej, ništa specijalno. Dobili smo jednu kutiju. Dobit ćemo neke kojine. Kao što možete da znate, izbacit ću pesmu za koji dan. Ja sam ju napisao, tako da vjerovatno će biti dobro.
mislim da baku više treba ove tri bombe nego ovom. Ali njemu više, da ovom baku više treba... ne mogu da ga hripim, tako da ću uzeti ovo. Ali joj ćemo još jednu partiju sa bakom. I ovo nam se otvara i idem. Dobar pumparica. Imamo ovu bombu. Ovo bomba ništa specijalno. Ej, šteta, nešto, odigrat ćemo još jednu partiju. Čekaj, mislim da sam nešto pogrešio. Da, njemu više treba, mislim da sam pobrkao stvari. Njemu više treba ovo. E, sad možemo da krenemo. Idemo sad. Novog buštera. Kako se već zove, Gary, ne sjećam se. Samo da znate, pesma, nova pesma će se zvati Uspeli smo. Jednostavna pesma. Mislim, ovako se nauči. Ono, klasik. Uvodno izgledajte sa lajkovima kako bi što pre došli do tih 40 pratilaca. Ajo. Uf. Šup. Uf, dobro da sam ovo pobegao. Ej, šteta, nisam mogu dugo da izdržim jer sam imao baš, baš jedan health. Nešto specijalno. U sljedećem klipu ćemo uzeti ove item i dobit ćemo... 2 poena za nekog, ne znam koga. Možda za sljedeći klip ću pokušati nekako da dođem do 1000 trofeja, ali vidjet ćemo mi to. To je to što se tiče ovog klipa, nam se uživali, ostavite like, subscribe, zapratite još tutora. Vuk Pro, test, ne, kako se on zove? Vuka Samovića, Crnog Pantera, Radeta Pro, ako sam već rekao, Zorana Ogrlića i to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!